Ja, oder ist noch jetzt? Lazi! Se ne ženi se. Onda piše, ne trebim. Nema šta nema. Samo para. Evo halata, gledaj halata. Pošto je obuća. Pošto su mi patke. 50. To te žute kakve su. A? O Bože, dragi, gledaj ovdje. Diraj, diraj. Marka komad, Marka, ha? Vamo vam. Ja bi ti boj. Ja. Thank you.
košta ovaj motor? Ovo je monofazni, ja. Ano i motorki ima, bicikla. Rođe, pošto ti ovaj motor ovdje? 80. Jel monofazni? Da li je tu ispravno? Ha? Pa tu me malo, ja. Bogam. Ako ne može na jedan... Hajde, dođe motor taj, 80 maraka. Ja, ovaj monofazni, jel? Trofazni. Trofazni, ja. Pa dok ima dva kabla, zato... Ja, ja, ja. More se iskombinovat kao nešto na... Ja gubi umom da snage. Ne, dosta, to ne znam. Dosta, a dobi ga jeftinije. Kad ga primitva, gubi dosta snage. Ma ja. Kad ga on ja. Pribaci. Ništa, hajmo vam. Ovo je dobra stvar. Šta je ovo? Da nije valjda da je ovo? Su farbe ili... Prodaj. Dobro, dobro motor. Kvalitetno gorivo je. Yes. To je do goriva, nije do motora. Mora da na hifi sipaš, jel? Jel na hifi sipaš? Nije. Ovo je austrijsko gorivo. Još u njoj. Zato i radi tako. Österreich.
Eto ga. Rođo, rođo. Ja pijaci, Bože. Nema šta nema. Ja Pošto je harmonika ruži? 800 maraka. 800 maraka. Malo i blata ima. Bilo kiši. Ha? Bilo kiši. Ja. Pitaj. Čovjek izvesti se prodaje. Koliko je ovo? Meni dade, meni dade zatri, jer kecam. Imao šta za nas? Ovo nema ni jedna kabla mašina, vidiš? Ne, to je potrebno. Jednu zapu se znanje.
Šta kaš? Pa ima svega, Miče. Još dolazi, idemo ovdje, ma. Evo vunjeni čarapa. Neće Zivu Kuračić. Oni imaju lubenica još. Evo dobrog snajpera da sam ketu. Pošto je Roki ovaj? 45 marki. Moćno izgleda, je isto pravi. Puca, ali imalo. Ha? E. Dobro. Pošto su hlače, gospođo. Koji? Oti je tamo. Koji? Ja. 30. Ja. Ni manje, ni više. Teksas. Ja. Dobro. A se žade? Vidiš. A to je rastezivi. Ja. Znači, elastično. Ovo je žensko, pa nije muško. A žensko? Jes, žensko. Ne jaš muški, ne? Ne, ja. Dobro. Ovi je 5, 7, 10, 18. Se rade. Ja. Šta je prazna činija, jel? Kad mogu ne sada kam i Bože ko drago našega vas sina. Evo, ona. Pa šta ćemo mi s tobom? Ne do dragi Allah nikome. Pa ne do dragi Allah nikom. Ne dragi Allah sada kam saću vas. Eto, hajde. Lijepo je malo i podijeliti. Gledajte ovog štanda. Evo obući. Dobro.
Po koliko vas ima danas? Deset. Deset. Deset ima vas više. Šta ti radiš tu? Pa je li ti zima? Pa moram. A što? Pa ništa nije zaradila. Ja, nema to. Što radite tu? Ja, ja. Ne, 50. Vamo glumiš, ja imam para, vidiš, ne, ja si ti 50 mana. Kak ste vi? Otko biš je hefi, ti ovdje gusti? Ne, 50. Imam ukrupnu. Ukrupnu? Može li ti pomoć ukrupnu? Ja te ja učit, hoću. Može li 20 ti pomoć? Pa neću ti vraćat ti. Ha? Neću ti vraćat ti. Nema, možda mi. Ja ostavim u životu, jel je ran? Jes. Ima ide. Šta treba? 50 sitni. Davaj nek čovjek pazari i šta god. Jarane, ja kad god dođem u tebe ovaj štand malo haman veći. Propalitet. Mašala, maša. Pa mi dalje. Evo, torbe. 5K ajmo. Dobra pijaca. Dobra pijaca. Hoće li Roki? E, Roki, kaki? No, šta ima? Heci moj. Šta ima, Rož? Evo, šta nema, kupi. Tako je. Dobar, dobar. E, to, vidiš kako je. A vidim ja svega si ti ovdje nakupo. Ja sam jaki, ko Nata. Ti si jači, jači od Nata, gledaj. Evo, odigled lokomotive. Je, je. Mašinove ćemo napraviti. Još kad te Rođo sad promoviše malo. Koji, onaj. Ovaj. Nemoj, nemoj. Veliš imam dovoljno. Imam, ja. Mašal, mašal. Pošto su šljive, pošto su šljive? 8 maraka, domaće. O, jesu dobre. To je majne šljive. Dajne šljive. Jesu. Ok. Ja ne znam kako ćemo uzeti. Čemo uzeti, no? Gdje su oni što prodaju one sečije i ono, nema i danas. Imaju? Aha. Idemo da vidimo gore i njiha malo. Ovo je jedna od jačih haman pijaca u nas u kantonu. Ej, mašala, gledaj sečija izbora. Ja vama govorio da ovdje treba.
Gledaj. Evo ova, vidiš, na ugal. Pošto je rođo sjeća? Kako ide? Evo. Kako zvojica narede, ja. Ja. 1300 mara. 1300. Jesu. Dobre, je. Dobre. Jel samo sjeća ili ovo zvojica? Gdje, ju. Moraju se dogovoriti. Zašto? Ja. I tabure i fote. Sve je to posebno, ja. Sve možeš dobit posebno, a možeš kupit, možeš i ne kupit. Jo. A sve se možemo dogovara, ljudi smo se dogovarali. Hajde vidimo i ovi, va. Evo vidiš i ovo je god tomar. Mašal, mašal. Kaka ti odgovar? Trebam izmjerit, nisam ni mjerio ovo, želim malo da vidim. Ja mislim, trosjed, dvosjed. Jel de? Ili je dva trosjeda i ugao? Ovo je sad dva trosjeda i ugao. Ja. Ovo je trosjed i dvosjed. Ja. Ona je sad dva trosjeda. Kod vidi i ovo ovdje sa dva trosjeda sa tim nogama. Ima. E to je dobro. Ovo je moćna, gledaj, stranica. I drvo, jel de, sve? Nije šper? Ha? Nema što može ponoka staška. Znači smijemo ti okrenu, a vidiš. Ma nema šta vidi se, ja kad uhvatiš rukom vidiš. Vidiš, tu imam. Ja. Koliko reče, 1200, ja. 1300. Evo vidi. Jest dobro. Sa zlatnim ovim krombojam nogu. A vidiš i ovu vahnu. Rođo, daćeš mi ovu jednu svoju. Ima ova izbor ovdje, ako ne izabere, ja ne znam gdje će. Eto, vjerujem. A imaju dezeni, može izabrat kako hoće. Boju. Ja. Svaka čast. A gdje si ti? Gdje se nalazi? U Lukavcu. U Lukavcu. Smijem uzeti ono, gdje si uzeti? Mhm. Evo ovako. Kad te pođu ljudi zvat, reci, a tu je onaj rođo moj. Zovu osvakle, vjeruj, ne mereš sve ni popamtiti. Evo, evo vidjet će oni broj telefona, a vidjeli su i ovo. Izlog. Evo ovo stvarno nisam vidio nigdje. Pogledaj. I koliko reče, 1000 i? 300 maraka, ova sa 2-3-7. Ja, eto. Ništa rođu, vidjet ću. Moram uzeti, džaba je jedno. Odakle smo? Novi Šehr, Kopce tam. Bio sam u Domislici. U Domislici? Oto, vidiš. Tako si. Pa dobro, ko radi, obiđe i... Šehru sam ja prije radio na pijacu. Poznat si ti meni. Bahrije, pa smo dole ono kocarke. Ja, ja, ja. Pa su nas mici. Jest. Evo dobro, kako ste vi? Pravi sam probleme sve nove. Opet ja ništa ne pravi nikom. Kakve probleme? Kakve probleme vidiš, čovjek? Pa kakve ljepote pravi, a mi? Pogledaj se, ci. Jes dobro. Ovdje da se čovjek na... Što se tiče njega, stvarno sve pohvalen. Jes, Boga. Ovo je na 10 godina, nikad je ništa. Znaš šta je samo problem, kako sam iznosila iz prata u spratanu kožu poderala. A došao ovakav se zamijen. A nemoj. Ja, došao ovakav. Tek sam preselila. E sad i treba nova kuća, nova ugao. Jes, nova sećija. Jes dobra stvar. Jesu dobre. Ovo su... Koliko stoju vas sveća? 1300 malo. 1300. Kao trosjed. Da. Avo samo. To je 350 malo. Ništa rođu, vidimo se. Sretno. Ja bi. Zvaću te ja. Ješ
Dobro. Ma. Pa ćeš tu, šta će ti reći? Ma, nema, no, ne mi šta govoriti, ja kad vidim okom, to je to. Pitaj, ba, lijepo je pita u svom selu. Ništa, vidimo se. Trebala nam jedna turpija, ono, u motor. Koliko je njemu snaga? Ma dok kivova tipu nije. Znači da ne govori ima 5-6. I ne puno i veći samo što smo išli kareni. Ivac dođe u lica, kule je veliki. Thank you.
Minut je sad. A tu bi sad. Ajde. Koncert. Koristio kad si mi sad došao... Ono odzuletno, sve rastavljeno. Ma ja. I ja sad... Žala mi stala što su naopala, raki sto. Ja sad uzeo služio sam sve, uzeo vam sve golfa, povario sa njim sve, i ostavim džabu. No. Sad imaš ono kipa, ne? Jel ovo škoda čip? Daj. I to je njegov vozlo ufi. On to vozlo ufi. I tako da sad mi stoji. Oći Bojana Vrloće, neću moći danas. Ma neovisno, kaj ima, ja to ja se sjetim. Ti tu. Ja ga deset maraka vrećica paradajzuša. Tako mala. Se troši. Ja. Imamo šta više raz, kako sam se mogu troši. Pošto su paradajzuše, ko tebe rođe? Paradajzuše, te su kupili 10 maraka. Vrećica. Vrećica. Pa ti napravi salat. Što? 10 pa, deset maraka vreća. Dobra vreća, pa dobre su. Vrećica. Vrećica, rođu, vrećica. Čekaj da budu vikali, evo vreća paprika, 2 marke. Jel? Ono je kila i po paprika. Misliš? To još sigurno. Ne. Ja ne ovdje više. Pa nema, jel.
Bože, sačno, otelo se, otelo. Nije se otelo? Jest, jest. Treba raditi. Treba raditi. Ali kada je skupo, nije skupo. Evo ga. Jaj. Jede. Koga mi treba raditi. Treba, vidu počelo ovdje gada, ovdje je već veća gada. Nije. Jede, kako nije veća. Isto je to, sve to. Nije isto, u Angore, ali vidio ne gada. Ne, ja sam ovako ba čekaj, ovdje stavi. Oj, ovo se ne smije više ni pitat. Znači. Še je smartica, gra. Eto, poštovani pratioci, ja ne mogu više ni govorat, vjerujte mi. Pijaca je masovna, ali cijene su ogromne. Tako da, veliki izbor. Imate svega, samo para. Hoćemo u gruđu. Pošto je od ta kosilca tamo. Stilovka, 400 marona. Pisanje je na 27, 23. Ja. Nešto nije u dure. Nešto ne valje. Hoćemo. Jedan čovjek uzeo CO2 aparat, jel? CO2 aparat, kompresor. Kompresor. Sad, koliko je? 280 mu rekao, 50 litara, 2 glava. Nije skup. Nije skup. Gdje? Ma nema, tamo je slab. Bio sam tam. Hajde da vidiš Mercedesa jednog što prodaje. Ja. Jest. Dobar, kaže, samo da mu je Fordova mašina. Deset maraka nosi, samo možeš štela odio, znaš, to je njemačka, možeš štela, gore, dole. Koliko aparat? Koji? Onaj. Ja. Da, ja znam, ja cijenim 130 maraka, kompleks sve. Pogledaj da vidiš. Kakva ga aparat? A eno vidim. De, da nije onaj, Leon. Kanon. A ima i film, samo baterije su mi od sad baterije trapane. Možda snimat? Može, eto, baterije sam, samo baterije. Baterije ovdje, ovdje, ovdje. 800 maraka ja sam dao za njega nekad u Njemačkoj. Jer je bilo ovaj. Pošao u banju i odem tamo i zatuvam se. Aj, jesam sliku. Gdje, probaj ga upaliti, ljušti. Ne, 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 ne. To je baterija. Treba baterija. Kakve idu baterije? Evo. Ma ja, ma ne mogu baterije. Koliko sam slika izradio od njega, majko, a koliko sam para dao, ajs, slika onda bila po Markovskoj, jer ja. Skupo da. Ja. Evo za invalide imam, ne daj Bože. A šta je tu? To je stolica ko ne mera ući u kadu. Ja? I metneš je u kadu i evo ovdje imaš električne, naštimaš sebi i dođeš samo, naštimaš i sjedneš. Aha. A vidi, to znači ulaz u kadu. Samo sjedneš tu sa strane i pokreneš noge.
ja sam perso koljena, znaš. Dobra stvar. Ni, mene nosilo kad, nosili ovaj, dok nisam spremio kad se dobio ovo. Pošto je rođe tu? Odbacio za 120 maraka. Ne daj Bože. Ja, ja, ne do... Ima ljudi, ne mora ušli kad. Ne do ovog nikom. Šta je tu, šta je tu? Ovo je nova 80 maraka. Ali imam ovu kakvu. A ovo je vam ubodna pika. Gdje vidi radim? Koliko ću vidjeti to? Ima struja u njega tu. Gdje vidjeti? Kupčala je. Na bandera. Šta kad ti je žena? Evo na bandera. U jabuku. Ima je više. Kako ti već koliko ćeš? Voljalo napara. Dobro, to čuješ kada je čovjek uzeo? Ne. Na rodiju već? Ma ja. Da, malo je dobro. Jes, penziju ga. Mikrometra digitalno. 0,25. Radi. Ovo je paklo čošku. Slabo se ja u to razumijem. Manometri. Mikrometri. Šta je tu? Frezer neki. Eno ti tamo nože, oni. Koliko će ova galerija rođa? Cijela 200 je rođa. A ko će li će? Sve funkcioniše. Pošica 200. Dobro. A? Igra mečka, igra zečka, hajmo vidjet pošto je. Imaju tamo dva trimera, eno. Da vam pokažem, je li ovo taj trimer. Nek vidi. Ima snage, evo mašina. Pošto su rođe? Koje misliš? O taj, tam. Trimer, ovo. Trimer? Ja. Koliko daš? Marku. Marku ti dam rođe. Boga mi nije skupa ako je 100 maraka. Ove bušilce? E, po 50. Jesi vidio? Šta sam ti rekao ja? Samo što ispada. Ispada burgija. Burgija? A ja ošao. Ošla glava, kroner onaj. To nije kroner, to su kuglice. Kuglice, ja, ja. Kuglice koje drže kuglice. A mora se to zamijeniti? Može. Znaš kako, mora se zamijeniti, ali problem je što da nas imaš 1000 tih komara, sada naš tako, ja, 1000 vrstava, ja. Ja danas je stvarno krenulo da proizvodi... A pošto ste oni kajševi tamo? Po 20 mara. Po 20 mara. Pa ne. Dobro, soli. Pošto je onaj mečka, jesu pitu? 3800. Pa nije skupa. Paš je zamjena za manje. Pa ajmo za Forda mijenjat. Neću tebe, neću. Ajmo vi dole, ima li auto, ve? Šta ima? Auta. Pa dole ima auto, tako, še je tu? Na parkingu, ama nije to nita napada. Ajmo da vidimo. Upali Lidriz.
Tu, tu, eno je. Kreše svaki put od prvi. Koji će sad ja vrijedan momak? A jesti čovjek po redu, gledaj. Eto plastike, šta treba? Evo kanta, pošto je kanta za... Nije ovo, ovo je... Gle, bore, da bo... Gle, remenica tamo imaš, imaš svega. Thank you.